Dobroveče, dragi gosti, dragi roditelji, dobroveče, dragi prijatelji. Emerson, američki pesnik, rekao je da su svi ljudi pesnici u srcu. A Leonard Cohen, kanadski muzičar i književnik, da svi postajemo pesnici onog trenutka kada nas ljubav dotakne. Danas je 21. mart, Svetski dan poezije. Danas slavimo lepotu kazane i napisane reči. Otkrićemo vam danas jednu tajnu. Pesnici su među nama. Ovo smo mi, 4. 4. Okruženi smo ljubavlju. Ljubav nas dotiče svaki dan. Živimo ljubav i zato nam nije bilo teško da budemo pesnici. Danas ćemo se predstaviti svojim stihovima. Najviše smo pisali o majci. Pisali smo i o drugim, nama dragim ljudima. Pisali smo o prijateljstvu, jer prijateljstvo je put do sreće, rekli su starogrčki mudraci, a Voltaire dao i njen sastavni deo. Zato slavimo ljubav i prijateljstvo, slavimo poeziju. Od dana kada smo se rodili pa do danas, postoji jedna osoba koja je uvek uz nas, naša mama. Zbog nas je plakala, nosila nas u stomaku, davala nam posljednji zalogaj, bdila nad nama, brinula za nas. Znala da nije uvek savršena, ali to nama nije ni potrebno. Srce joj se slamalo kada bi vidjela naše suze. Za nju ćemo uvek biti prvi i najbolji, u svemu. Zbog nas će uvek da prođe kroz isto. Ona nam je podarila život, a naša ljubav je samo mali deo onoga što mi njoj možemo da pružimo i odužimo joj se. Kor će nas uvesti u prvi krug pesama koje smo posvetili upravo mamama. Pa da ih sve poslušamo. Moja mama divno priča svake noći o nekakvim prinčevima što će doći. Thank you.
kao najlepši prolećni dan. Kada raširi svoja krila, kao najlepša ruža svoje latice, primi me u svoj zagrljaj, a ja spokojno utanem kao u mirnu luku i grilice. Majčina ljubav je beskrajna i snažna. Kada sam tužna ili se smejem, njena ljubav dušu mi greje. Ti si hrabra i snažna žena. Tvoja ljubav je jaka kao stena. Hvala ti što postojiš i što moj život srećom bojiš. Volim te, mamo. Moja mama sve po kući radi sama. Moja mama ima oči plave kao more, koje blistaju kao biseri u svitanje zore. Lice joj je toplo i meko, kao nežno papirje neko. Moja mama je meni najlepša na svijetu, ali mislim da su sve mame najlepše svom detetu. Moja mama svetsko čudo, sa njom se uvek osjećam ludo. I svaki dan je potpuno strava, ona je moja drugarica prava. Sa njom mogu da se ludiram, sa njom mogu da se modiram, sa njom nove krpice biram i baš se nikada ne nerviram. Prije nego što sam bila mala, ona je meni život dala. Sad sam visoka skoro kona i volim je do plafona. Šta još reći o mojoj mami? Iz pesme možete vidjeti sami. Moram vam reći, ne mogu dozvolim, ja moju mamu najviše volim. Pohvala mojoj mami. Moja mama kada miriše na cvet, tad je zna cijeli svijet. Kada mi je velika tama, ona me nikad ne ostavlja sama. Kada pomislim na nju, ja osjetim radost svu. Kad me majka o krilo svije, ona veliku tajnu krije. Ako mene boli glava, tad mama nikako ne spava. Svu noć u mene gleda i nikome sina ne da. Mamino je lice nežno kao cvijet, kosa miriše na najljepši bukvar. Oči plave kao more i kad ćute, kao da govore. Moja mama čini sve za mene, voli, pazi, rešava probleme. Svaki dan mi smehom boji, život prema meni kroji. Jedino kada me mama bije, tada mi suza lije. Svoju mamu volim ja, neka to svako voli. Pokaži mami da je voliš. Kad god budeš mogla, operi šolicu, obriši prašinicu, pospremi sobicu. Neka ti se usne, ne puće i dure, knjige i odjela, nek se svud ne dure. Za male probleme, sama nađi leka, domaći zadatak, nek mamu neče. Ne razbači lutke, po stanu i kući, nemoj se sa bratom svađati i tući. Veruj mamine savete i brige, često liste svoje sveščice i knjige. Pomoći ćeš tako i mami i sebi, njoj će biti lepo, a još lepše te. Moja mama. Nežna, kao da šapne, kao da mazi. Nijedna reč nije nežna, lepa kao mama. Tvoj osmeh često podsjeća na otvorenu ružu, a usne na divne pupoljke. Gde god otišla, gde god se našla, moja mama se za mene snašla. Za sve ono što jesi, ti mene kroz život ponesi. Moja mama. Bolje je majci pokloniti trenutke sreće nego prolazno cveće. Mama je ljubav, to zna ceo svet, ona je bašta i u njoj najlepši cvet. Ima jedna žena divna, mnogo dobra, vredno fina. Mnogo lepog meni pruža, mene zove moja ruža. Ona me čini srećnim, ona me čini boljim i zato je mnogo volim. Mamin praznik. 8. mart je važan datum, to je praznik naših mama. Neka to sva deca znaju, nek ne zaboravljaju. Toga dana sa sestrom i tatom kupit ću najlepše cvijeće, poklonit ću ga svojoj mami i poželjeti mnogo sreće. U školi je priredba za sve naše drage mami, da im bude lepo s nama, da ne budu nikad sami. Moja mama, moja tvoja ili bilo čija,
Ona je sunce što na nebu sija. Brine o meni kao svoju dušu. Nikad ne bi pomislila da nekoga sluši. Kad mene nešto muči, ona je tu da me uteši. Bilo kad, bilo gde, ona će uvijek biti tu za mene. Moja mama, kada je vidim, izgleda kao raj pun veselja i života. Ona me miluje, pazi, čuva, nego je teši. Ja sam nje najveći prijatelj. Ja njoj izgledam kao ruža, med, radost, ljubav, sunce, život i sreća. Ona je moja mama najveća i najvredniji čovjek na svetu. Kad ima nešto da se deli, ona to ume lepo da podeli. Bratu, tati, i da za nju ostane samo mrva, ona je svakako srećna i prva. Ona je moja i bratova mama i ničija više. Voli me uvijek, ne mora da piše. Moja mama. Moja mama je najlepša na svijetu. I kad nosi konjski rep, pilo jedan ili dva, i kad nosi kosu dugu puštenu, i kad stavi cvijet. Moja mama se najlepše smeje, i kad je ljuta, oči joj se smeše. Moja mama nikada se ne žali, njene reče najlepše me utaše. Moja mama lepa je ko muzika, kao sunčan dan, kao zdravlje, ljubav, igra, ko najlepši san. Ljubav majčina bezuslovna je i večna. Kada sam ja bez briga, i ona je srećna. Mame su na svijetu najdraže, sve daju, a ništa ne traže. Moja mama, svako dijete na svijetu ima svoju majku i voli je kao najlepšu bajku. Moja mama mila, lepa je kao bila, uvijek srećna i vesela bila. Ona kad je ljuta, uvijek beži dalje, kad se vrati sa puta, poljubca mi šalje. Mojoj mami, kod mene nešto novo, mami dajem srce ovo. Kada se ovom pesmom bavim, ja sve ružno zaboravim. Kosa plava kao svila, mama je draga, vredna i čila. Mama ne sme da pogreši, tu je da pomogne, tu je da uteši. Majko draga, majko mila, uvek mi zdrava i srećna bila. Puno te voli tvoja Nina. Moja mama, pogled me njen miluje, duša i srce greje. Ona je za mene jedinstvena, moja mama. Kao što se sunce ogleda u reci, a bistra mu reka ogledala pruža, tako je mama u mom srcu najlepša od svih duša. Kad je mama u blizini, svi bolovi manje bole. Snaga njene ljubavi je jača od svih što nas voli. Mamine priče su lepe, bajkovite, pune mašte. Mama uvek kaže da je dete, mirisni cvet iz njene bašte. Za sve što si mi pružila, za sve što si mi dala, želim da ti kažem jedno veliko hvala. Kao što smo rekli, pisali smo i o drugim značajnim i dragim ljudima u našem životu. To su svi oni ostali, koji nisu mama, a jednako su važni. Oni su tu, oko nas, uz nas ili sa nama. Ulepšavaju nam život, oplemenjuju ga, čine ga veselim, ispunjenijim, sadržajnijim. Jer kao što neko reče, nema ništa bolje od prijatelja, osim od prijatelja sa čokoladom. Najprije poslušamo još jedno naš hor. Kad jedno vidiš ptica let, ili neki nežni cvet, znaj to je ljubav, kad svoju ruku nekom daš, u srcu dobro znaš, da je ljubav to. Thank you.
najbolji svet. Nek svud ljubav sja, nek svud ljubav sja, i ljude neka spaja. Za nju živiš ti, za nju živim ja, nek ceo svet za ljubav zna. Otvore se vrata, umoram sa posla, dolazi naš tata. On je mnogo vrijedan čovjek, radi preko cijelog dana, a mi bismo svi voljeli da je češće s nama. Moj tata, dragi moj tata, želim da ti kažem, sve što do sada nisam, verujem, neću da te lažem, sa tobom se oduvek najbolje slažem. Sve moje želje ispunjavaš ti i zbog toga hvala ti. Kada mi kažeš da sam tvoja sreća najveća, osjećam se kao u rajskoj dolini sreća. Dragi moj tata, mnogo te volim, za tvoje zdravlje i sreću se molim. Znam da nećeš zauvek biti mlad i jak, ali u mom životu uvek ćeš biti moj najveći momak. Moj tata, kole je od zlata. Radojem se, stigla mu je plata. Sad mu tražim da mi kupi svašta, kad ga vidim, proradi mi mašta. Kupi mi tata biciklu veliku, pa da budem brža od brata u trku. Sve je lepo, svaki poklon prija, a meni bicikla kao sunce sija. Neću vam kriti, i ako to znate, što je lepo biti dete moga tate. Moj tata je moj dobri džin, uvek je sa mnom dobar i fin. Uči me svašta, priča o svemu i baš niko nije ravan njemu. Moj tata je moj vitez slavni, on je za mene baš uvek glavni. On je čuvar koji me pazi, pa me baš često i razmazi. Poruku šaljem da ćerke shvate, volite najviše svoje tate. Moj tata. Znam, mama se više trudi za mene, seku za batu, ali istim žarom treba voleti i tatu. Tata ima oči mile, srce toplo, snažne ruke. On zna dobar druga biti za sve moje nestašluke. Tata je tu kad zatreba, svoju pomoć nudi rado. Isto kao majka šapne, sreća moja, moja nado. Moj brat. Imam jednog brata, on je dečak divan, ime mu je Ivan, mnogo ga volim, igramo se zajedno, kad nešto zgriješimo, mami nije svejedno. Kad se vraća iz škole, a napolju mrak, pođem da ga sačekam jer je đak prvak. Moj brat. Kad otvorim od sobe vrata, ugledam svoga brata. On je pravi mali đavo, a ime mu je Savo. On je veseo, on je živ i nikada nije kriv. Iako stalno džumbu spravi, ipak je on brat pravi. Moj deka, pogled mio, osmeh drag, naš je deda razdragan. Kosa seda, vitak stas, pravi on je gorostas. Voli šetnja, voli lov, uvek spreman za razgovor. Kada mu se smeši brk, tada odlazi u svoj vrt. Moj je deda zlata vredan, nikom ga za to ne dam. Hvala deda što postojiš i što uvek pravo zboriš. Moja baka ume šiti, divno plesti i mesti. Kad razlači ona pitu, kore seče, kopošnik.
Moje baki ja ću reći da kiflice mora peći. Premaže ih rukom finom sa pekmezom ili za sirom. Baka voli priče šale za velike i za male. Baka voli pesme i igre svakojake razbitke. Voli šetnju, zdravo živi i baš svako njoj se divi. Ume dobar savjet dati kako sreća da me u životu prati. Moja Nana, od jutra do mraka, svake noći, svakog dana, mog brata i mene čuva naša Nana. Ispunjava naše želje, velike i male, pravi nam slatkiše i od toga mnogo više. Dok smo bili mali, kupala nas svakog dana, prva slova i brojeve učila nas Nana. Kad iz škole dođemo, a u svesci petica, zabili nas i poljubi nasmijanog lica. Kad uveče priča priče, poučne i smješne, mi s lađenim snom spavamo dok su usne smješne. Moja baka, seda starica, izborana lica, ruke je pružila i nešto se nastavi. Dobro mi došao, junače moj, glavu me poljubi i čvrsto me zagrli. Mirisna lepinja vruća i šolja toplog mlijeka na stolu bakine kuhinje uveliko hoće. Hvala ti, hvala, voljena bakica. Poklanjam tebi ove pesme stihove. Bak, pobrine o nama kad nije tu mama. Ko ti čeka sa šoljem toplog mlijeka? Uvek je to bak. S osmehom te čeka, omiljeni kolač sprema, sve tajne čuva, nek vetar ne oduva. Ko? Naša baka. Lijepo, toplo, nežno, isto kao majka, čini da na život bude kao bajka. Ko? Naša baka. Pesma za bakine oči. Nežna, lepa i mila, tvoje su ruke meke kao svila. Ima dete svoje miluješ, da ga od svake tuge sakriješ. Tvoj glas širi energiju kao sunce iz vedra neba, ti si uvek tu za sve što mi treba. Sto pumba klava, kuća se uvek cakri, da se tebi ukaže poštovanje, nije dovoljno reći vi. Kada u kući zbrka nastane, ti si ta koja svakom problemu kaže ne. Moja baka, ta dva njena oka, iskrena i ni malo stroga, smeše mi se svakodnevno, od srca razragana. Moja baka ima ruke fine, zaukusne i slatke mafine. Zato joj mogu reći da kolače mora peći. Moja baka Mica ima puno cipelica. Jedna mi je dala da budem ko dama. Ona je prava dama i nikada nije sama. Pesma o baki. Draga baka, moje rosno cveće, miri cvetaj, nikad ne precvetaj. Budi nebe, budi i zim zelen, ti si bako, moje sunce žarko. Grej me mazi, ali ne zalazi. Dok me sunce tvoga lica greje, sneg ne može moj osmeh da zaleje. Moja baka, nikada ti nisam rekla koliko me bako značiš, da me tvoja ljubav greje i dobrota kojom zračiš. I dok maziš moju kosu i pričaš najlepše bajke, znam tako mazila si ljubavke moje majke. Jednoga dana i ja ću biti kao i ti, mila baka, i neko će moje dete biti ponosno jako. Ovu ti pesmu poklanjam uz pregaš najlepših želja, da osme pracati lice i život pun veselja. Zdravo da si mi uvek, bakice moja mila, volite na svetu najviše da naj tvoja bila. Osmi mart, prodavnice, pijace, tržni centri, puni mirisa, ljubavi i cveća. Kući nas sigurno čeka sreća. Tamo je ona, mama ili baka, tetka ili seljaka, važna je svaka. Prodaju se razne vrste cveća, ruže, lale, karanfili i zumbe. Poklana se ljubav,
srce, sreće i život. Čokoladice, poklončići, razni i osmesi mazni. Kada mame dolaze, deca im se smeše, daraju im ljubav ko što uvek beže. Još jedan vesel dan ostaje iza nas. Na srcima našim volimo vas. Moja učiteljica, kad smo bili mali, ništa nismo znali, a onda su nas roditelji u školu dali. Učiteljica je vredno radila da bi seme znanja posadila. Trebalo je vreme da se savladaju mnoge teme. Mučila se, mučila, ali nas je naučila. Kad smo na času nemirni mi, učiteljica kaže, tišina svi, uči nas stalno da je drugarstvo najveće bogatstvo. Njena snaga i jaka volja naučiše me da budem bolja. Kad uvek dam od sebe sve, malo a veliko postaje. Moja učiteljica. Naša učiteljica najbolja na svijetu, od prvog razreda učila na svemu. Marama oko vrata kao da je od zlata. Kad smo nemirni, ona nam obraća. Njena duša je potpuno čista i zbog toga ona blizna. Ona nas je učila da je znanje i drugarstvo najveće bogatstvo. Nek se zna, učiteljicu volim ja. Moja učiteljica. U učionici moje učiteljice uvek je nasmejano svako dečje lice. Tu red i disciplina vlada, učenici puni elana i rada. Svakome ona posebno priđe, ako postoji problem, neće da ga zaobiđe. Osmijehnuće se ona svakom detetu, leteće kao što pčela dolazi cvetu. Učiteljica Nataša kao zvezda sija, najviše na cijelom svijetu voli mi. Moja učiteljica. Ima plavu kosu, oči brown boje. Kad se nasmeje, ko da sunce greje. Učila nas je da čitamo, pišemo, računamo. Trud joj se isplatio, jer to svi sad znamo. Kad smo nemirni, znamo da smo krivi. Šta će biti čekamo, ko da nismo živi. Nismo baš veseli kad u školu ne dođe. I tad jedva čekamo da taj dan i prođe. I na kraju pesme, neka svako zna, moja učiteljica zove se Nataša. Moj drug. Kad voda prođe, voli da se javi. Moj drug, moj prijatelj Đorđe, tad se važan pravi. Moj drug Đorđe, rumin je kao jabuka, jak je kao gvožđe kad je neka frka. Uvek je spreman za igru i šalu, on voli da sluša muziku pravu. Najbolja drugarica. Drugarici sve mogu reći, drugarici nikada neću poreći. Drugaricu kada imam, imam sve. Drugaricu kada imam, želim mi sve najbolje. Njene kose brown boje, crne oči lepo stoje. Nasmejana ili tužna, ona uvek najlepša je. Ona drži reči svoje, njena duša posebna je. Njeno ime najlepše je, njeno ime Sofija je. Moj drug Mićo ima crne oči, voli brzu vožnju, ne voli da koči. Kad dođemo na trening, to je pravi raj. Kad god smo zajedno, danom nema kraj. Naša se ljubav međusobno vraća, jer mi smo ipak kao prava braća. Moj drug Đorđe ima oči čarne, nikada ne radi one stvari kvari. Kad god ga zovnem, on se uvek javi, nikad me ne izda jer je on drug pravi. Još od malih nogu družim s srećom, a sada se još nazivamo braćom. Moja drugarica, kao griva gusta kosa, vezana u nizak rep, u očima bistra rosa, lice krasi, osmeh lep. Nikad nije bezobrazna, volja njena je zarazna. Kad zatreba nekom pomoć, doći čak će i u ponoć. Kontrolni joj dobro idu, ne prave joj brigu, opušta se uz odbojku ili uz dobru knjigu. Voli šminku, sport i školu, ima brata svog Nikolu.
Voli sa mnom šetnje duge, ume pravi drug da bude. Družimo se od malena, ja i moja Milana. Moja porodica. Tata pije hladno pivce, mama šinka svoje lice, dok brat igra igrice. Baka samo pite sprema, dok moj deda samo drema. Babo meni što sam mali, uvek slažu moje stvari. Nemiran sam kao čiga i niko neće sa mnom da se igra. Kuća nam je puna sreće, dok je babi živo cveće. Kad se cveće suši, baba na sve guši. Tu je deda hero pravi, ne da babi da nas davi. Jer sa cvećem ili bez cveća, nas uvek prati sreće. Moja porodica i ja. Moj tata je mokrogorac i veliš je kao borac. Za pravdu je uvek borac i moje sreće tvorac. Mama mi je pravo zlato i mnogo je volim za to. Rečima me ona uči da me život ne nauči. A brat mi je pravi deran, jer je stašuk uvek spreman. Najveće ga briga muči, mora mnogo da se uči. Ja sam eto ponajmlađi i zato sam od svih slađi. Likeri su mi na nosu, a imam duže. Drago će nam biti ako smo uspeli da vas bar i na ovih sat vremena odvojimo od svakodnevnice i učinimo ponosnim jer smo deo vas. Do skorog viđenja! Hvala vam što ste nam ulepšali dan, Nataša, hvala ti. Obećavate lepu budućnost i vidim da među vama će biti lepih, dobrih pesnika. Ovo je sam vaš početak. Zahvaljujući vama, ja sam uspela da vas dobro upoznam kao deljenje, kao pojedince, a Boga mi vaše porodice. Samo nastavite, ja nemam šta drugo da vam kažem, a vama roditelji hvala i nadam se da ćemo se za naredne 4 godine družiti bar jednom godinu. Ja bih mogu ništa da kažem. Ti si rekla.